Dame i gospodo, naš muzički gost večeras, Filip Arsenijević Ćuril, eno ga! Filipe, moram da priznam da sam juče prvi put čuo za muzički pravac trap. Šta je trap? Je li to nešto kao rap? I zašto ja to već ne znam? Filipe, da li sam ja star? Nisi, samo kasniš par godina, ali nisi star. Trap je nastao pre jedno 10-15 godina i otprilike to je novi muzički pravac. Novi pravac rapa, u stvari. Trap. Trap označava zamku, trap house. I to je to. To su otprilike dileri i uličari koji su uzeli mikrofon i počeli da rapuju. U tvojim pesmama zatičemo različite motive, poput, recimo, buksne, inđo, topine, indija namaste, pakete od džije, vutre. Ako se trap gradi na osnovu konzumenskih afiniteta, moja, recimo, trap pesma u ovoj, sada sredovečnoj životnoj fazi bila bi verovatno u škembićima. Tripice puno sosa preko parmezana, musav sam donosa. Ne, nemoj mi prići, to moji su škembići. Kako biraš tematiku za svoje pesme? Pa, nemam pojma. Ne znam šta bih ti rekao, iskreno. Verovatno, ono što viđam svaki dan i čime se susreće moja generacija i sve ono što gledamo i živimo i ono, to se prenosi i na papir i posle na traku. Moram da pomenem, vrlo zanimljiva situacija. Tvoj otac je dragi i česti gost naše emisije, Vladimir Arsenijević, koji se inače i dalje uporno predstavlja kao najmlađi dobitnik Ninove nagrade. I drago mi je što vidim njegovog sina od 28 godina. Da, da. A se mane više toga najmlađi dobitnik. Kako se tata Vladi sviđaju tvoje pesme? Pa voli, voli, stvarno, ali iskreno ih voli. Nije zato što sam mu sin, nego i sluša sve i zna svaku pesmu i loži se i ne podržava druge repere, samo mene, ono, moj sin i to. Bravo, bravo. Vlada Arsenijević ne podržava druge repere, samo Srila. Da. Dame i gospodo, premijerno u 24 minuta i uživo. Srila i PGP!